nije dobro tako da radiš, a ne da opravdavaš sa ekstremnim sviđanjem. Kapiraš ja ne opravdavam. A dobro, ne sviđa ti se ekstremno. Ja nisam, ja ne znam, nije jedan odnos pre, ne znam za Marka, ne znam za ništa opet od toga. Opet Pilice, neke stvari da ti ne, sad ne palamudi, nisi u pravu. I nisi dobro uradila. Dobro, nisam u pravu, to što sam uradila stvarno nije opravdanje. Ne tražim opravdanje. Bolje reci takav si. Ja sam pogrešila sam. Nisi pogrešila, pogrešit ćeš i sutra i prekosto i svaki put. Neću više, evo vidjet ćeš. Evo vidjet ćeš, neću da se ograđam od nekih stvari. Aj, jebi ga. Da će biti ponižavajući i ružno, ali neću. Ja sam to naivno gledala s mojstra. Ljudi, molim za tišinu, hoću da čuje Marka Markovića, Milice vrati se. Tu sam! Milice, vrati se da čuješ momka. A nisam znači, Milice, nisi ti svako, na svakom pretresu tema ovde se radi o tebi prvenstveno. Evo, slušam. Marko, izvoli. Nisam ja kompetentan da poričam. Jes. Jepa mi, majku i sve o... Izvini, molim te, jesi okej? Okay? Slobodno priče, ovdje imamo neke... E, a šta je problem? Ne, evo, seo sam tamo, sam bio, ušla je, kako se zove, da ja pričam Janjušu, da ja stvarno sam u ovo... Da, ja zna da neću ni da je tužim, ni da pričam prljaveš. I pričam Janošu ušla, nis, naravno ne stajem da pričam, ne, najbolji ću sad ona... Nastavljaš da pričam? Naravno i ona sad, nemoj ti je pričala, laže, ja kažem, alo Ana, imam ja 15. tvoje godine da ispričam 10 stvari gde ćeš moći da pričaš ovde balalajke ljudima o meni, neće ništa oprostiti. Niko neće da ti veruje ništa više. Nebitno, da mi jebeš kev. Došao sam sad, ja ti se vrišti, ne plašim te se, vrišti. Ja kažem, dobro, nemaš potrebe, zbacit ću sve ovde da ti pokažem da te se ne plašim, da si ti ovo, da si ono, ja kažem, znam, ali zašto nisi srećna, jel si se sklonila monstruma, jel se otišao? Jeste, pa čemu što si nervozna onda? Skloni me na lekove, znaš, ja priča sa mnom, ja prilazim ovako i priča s njom, gde me te, mislim, nema kraja. Nema kraja. Evo, bio je tu, kako se zove, video je, evo, pričao sam s njim o tome. Nema kraja. To se sad, evo, na lekovima sam, skloni se, to zbog ovog, skloni se. Nema kraja. Jebe mi mater sve po spisku, ne znam šta izgovara. To se malo predesilo, jel? Evo sad, bukvalno 10 sekund, znači, apsolutno reč, ružnu reč, nego kažem, evo, sklonit ću se i ovo, zašto nisi srećna? Došla si, uzet ćeš novac, šta je poenta više? Ne, da ti si meni 15 godina, znaš... Dobro. To tako se vrti sada, to je pitanje, evo, čovjek bio tu, brate. A ne, ja sam mu samo rekao, tako će ti biti do kraja realitija i to moraš se pomiriti. Ne, ali nemam, ja pitam, a šta je više, što se ne skrivaš, šta je, čemu je više, šta je više? Ja sam postavio pitanje, šta da nije, prevario Anu i šta da donio pare kući, da li bi bio dobar čovjek? Da. A to se, to? To tek ne smo da imaš. Ne, ali to sad normalan mozak, bilo koje ovde može da shvati. Znam što sam sakrilo, da bi on bio lažno dobar čovjek. Znači ja da nisam napravio to i vratio se, šta bi bilo, stvarno? Nastavili bi još 10 godina ovako. Da nije nju prevario. Znači, sve to što je bilo prije, ne bi bilo ništa. Bilo sve okej. Razumem point, okej. Ajde, rećemo onda u njenom odsustvu, naravno. Ja mene zanimalo šta je bilo. Ma ne, ali ne, uopšte, naš, nasilniče, naš ono sad... Okej, dobro, okej, evo, sklonio sam se na kraju, uzmo sam, otišao sam sa njom. Dobro, okej, hvala Zvezdane. Marko, Marković, ja ću nastaviti sa ovom temom. Marko, aha, tu si. Ti uvek kad se radi u nekim osobama pogledaš, prevrneš očima, pa ovo, pa ono. Hajde da mi prokomentarišiš ovaj trougao. Da, kine kačke, Marković. Nisam. Jer su, ja ne bila zaljubljena u tebe i Milica, s Majom si bio u vezi. Iskreno, ajde, mogu da nekada zanud da kažem da je bila zaljubljena, ali što se tiče ostalih zovaka, iskreno, tu dovodim u sumnju bilo kakvu zaljubljenost. I tad kad je bila ta, kad smo bili u priči to, Milica, ja nekoj toj priči, druženju tom nekom, i tad kad je bilo pitanje i taj snim, onaj klip vezano za nju je bila, ali kod kazina tamo što je ono kad se gledali... Janjuša, molim te, ide, je Milica unutra? I tada smo komentarisali, čak i sumnjali da ima tu nešto među njima, što je ona negirala konstantno. Iskren da budem, ja ne znam više u čem da vjerujem, da li da je to sad ovo sviđanje, da li su to sad simpatije neke ili je samo to apsolutno neko... Ona, ja? Da. Pa nemam pojma. Ili je to samo način pojenta da se bude što, ono, kako kažu, u toj prvoj glavnoj temi, nebitno je, ali da se bude nekoj priča, naravno. Da li si joj ikad poverovao da je zaljubila u tebi? Milici? Ne.
Ni u jednom momentu? Nisam iskreno iz razloga. I Miki Đuričić, znači, ja mislim možda desetak dana prije nego što je izašao iz realitija, čak i kada je krenula ono sa Filipom, čovjek je prišao meni ruku i pružio ruku i kaže: Crnogora, svaka ti čast, moguće si ti provalio ove, samo što ih je ono karakterisao odlošima, ja ne želim tako od nikog da okarakterišem niti nazovem, ali iskreno, kako sumnja, jesam, naravno. Nikad mene tu nisu bilo nešto iskreno čisto postao, niti čista ta priča što se tiče toga da ja povjerujem nekome da je zaljubljen u mene, kako druže. Evo, bilo kažu da nije on nevjerovan. Baš zbog toga, iskreno, ja sam uvijek polazio realno se gleda na tu situaciju. Tad su bile i njih, tad su bile sve tri djevojke, mene nije jasno bilo kako može, ono, jasno je bilo kao dan svakome da vidi ja istu priču, vrtim svakoj djevojci, sve tri djevojke vrtim u istu priču. Mene sumnja sam i tada, iskreno, kako možda bude zaljubljena, dođe jedna, pa druga, pa treća i kao ne smeta sad ni jedno, sve tri, nego dolaze samo u smenjus. Tako da, vidite kako sam imao argumenti, razlog da sumnjam u tu zaljubljenost. Tako da, a ovo sa što je nastala ova situacija, meni iskreno ovo malo blam, što znam. Ko se najviše ovdje izblamirao, Marko? Pa ne znam, Milica, ono, kad pomislim, ajde, da se opametila da više tog gorela zaljubljena u mene, pa zaljubljena u Filipa. Sofija, izađi odmah! Znači, nemojte praviti čekaonicu, ljudi! Da, kad je gorela zaljubljena u mene, pa posle toga odmah, kad je Filip ušao, automatski u njega bila zaljubljena, on je bio, ono, centar svijeta, sad bila, tako da, meni iskreno, najviše se Milica tu ponižava nekako. Najviše se ona ponižava, kako se njoj to kaže. Vjerujte meni. Zbog čega, Ana, više? Sad sam htio da kažem i to mi iskreno čudio od nje. Najiskreno, ako sam pričao. Da se poljubila tako lako, jel? Vrate, Mili, uđe ono, vidi da sam uva sa drugom djevojkom, da sam imali intimni odnos kako god. I sad je rekla, ću s njim uvijek da se ljubim, to mi je bivši. I kako može ono... Da, a meni je interesantno, Ivara, meni je interesantno kako ženska osoba koja treba da ima dostojanstvo, koja ima da ima neki ponos, neki nivo, kao naći se ljubim. Što si ti dođeš, kad se nekome ljubi, poljubi se s tobom, eventualno bi nešto drugo, posle toga opet i tako sve ono kao naprekidaš. Meni je to nejasno, meni je to ponižavajuće, iskreno. Hvala ti, Marko, hvala ti, izvoli, Filipe. Što misliš da se Ana Spasojević više ponižava? Sad ću ti reći, prvo jedino što mislim da sam čuo, osim ljudi koji su komentirali ovo, Ivan, Marko i oni, od aktera, jedino što sam čuo iskreno, to je ono što je rekao ovaj Bilal, da niko tu nije iskren. Samo on tu prizna da nije iskren. Razumiješ? Negdje jeste naše mišljenje da on te sve stvari radi da ne bili skrenuo kod Maje. Negdje su gleda da suspregne tu emociju koju ima ili tu čežnju, ili kako se kaže, čežnju, da, za Majom. I tako skreće kod tih nekih djeca. To mi mislimo, moguće da i nije. Imate pravo to. Moguće da smo u krivu. Imate pravo to misliti. Imate pravo to misliti, ali kad se sjetimo, kad sam ja tek ušao u Real, isto mi je bilo dosadno, isto sam se zajebavao. Jesam to isto tad radio zbog Maje. Jeste, i ti imaš pravo da to radiš, one mu dozvoljavaju da to radi. Znaš zašto mislim da sam... Takav sam, volim imati nekog pored sebe. On je od samog starta u realitiju ima 300 tih devojaka promenio. I bakšu, kuzičku, sad da ne nabrajam. Da, oru, imao si seks onom Uršom, s Kuršom. Ma nije Uršo Ivana. Kako se prezi? Urša. Urša. Dobro je. To ime, bre. Nije bitno to, samo ne razumijem zašto više to povezivo. Ajde, kada nešto uradim, da ja nešto... Jel, želiš da budeš Filip car kao što... Ne, ja sam ja. Za sebe ja sam najbolji, za njih godine najbolji, nemam šta bit car. Takav sam. Pa ne, ti si Pevo, bolje biti Bilal nego car, pa sad mi nelogično da kažem. Svi smo mi dobri na svoj način. Ali je rekao prije realitija, Billy Brooks je za cara car. Sjećam se, to si se jučer pregačio. I to je jedino što sam rekao, za tebe i ti to kao zamiraš. I meni danas na krevetu da sam spavala sa čovjekom koji ima 500 kila. A šta si rekla prije toga? To je rekao! Pitaj šta je rekla prije toga. Dobro, ja sam... Ne zanimaš me, razumiješ? Da sam rekla, da sam mu rekao... Ne zanimaš ga, Majo, pusti ga više. Spavala si sa čovjekom koji ima 500 kila. Smaraći se jedno. Bilo! Što je ona rekla? Znam da ste čulo vani što je ona rekla. Šta? Ne zanima. Misliš za Filipa? I za njeg i za ostao, ali meni je to ne interesuje. Dok veš čovjek ima 500 kila. Znam da i nije ne interesuje. Ne zanima me ništa. Imam jedno 10 manje nego što sam ušao, to je jedno 121, da budemo tačni. Da. Ali ajde. Dobro, to oni naravno, a to meni odaje da on ima emociju prema njoj. Čim oni uopće razgovaraju na krevetu? Čim on dođe u potrebu, svaki muškarac, ja se ne ljutim na njega, svaki, ja prvi da imam
kako bi ti rekao, ja bi prvi rekao, je, ovo, s tim klincem si bila, ti šta, ovo, ono, vamo, tamo, da je bar jerfra. Znaš kako bi Šribi neko je rekao, da. Tako isto i on za mene. To su neke stvari koje ja razumijem, koji su meni sasvim normalne. I čime će on tebe da unizi kod Maje, kaže, ima 500 kila, znaš, i onda automatski, to si u pravu, govori da mu se znači, na kraju ipak sviđa Maja. Da, a opet, znaš šta je, znaš zašto ja mislim da on bježi od emocije prema Maji? Ne zbog onog što ona njega ponizila, nego zato što misli da bi Maja svih njih potopila u čaši vode za gram moje emocije. Za gram! Ne. Za jedan gram moje emocije oprala bi čašu vode sa njima i potopila. Ne. Ovo je jedina razlika između mene i tebe. Ne, A ne, ona to govori. Nisam u pravu. Nisam u pravu. Reci slobodno ako nisam u pravu. Majo, reci iskreno, ti si otvorena. Majo, ajde, iskreno. Reci šta si malo ti je rekla. Reci! Ajde sad, budi jednom iskrena. Ali kog će joj više vjerovati išta? Neka gledaoci, nek sve samo vi pričajte, gledaoci, nek donesu odluku. Malo smo i krenuli s tema, ja bi najviše akcenat stavio na Anu Stojković. E da, reci to da završiš, Majo, ostani tu. Zašto se ponižava Ana više od Milice? Zbog godina? Ove stvari koje sam ja sad rekao, mislim, glupo i to i dokazivati, to smo, ja mislim, već prešli ove godine u realitiju. Tu etapu. Daj, Maja, za gram emocije, tvoje će da sve da proda. Da, ona, gram moje emocije, da, njih svih niz dolinu. Pa dobro, ajde. Za 5 grama. Pa dobro, nije. Ovaj. Ja znam da ti voliš to u grame, ali... Čekaj, ja sam na Spasojeviću. Izvini, Pablo. Tako da, znaš zašto bi ja? Milica je za mene kao djevojka po nekim moralnim načelima i po nekim stvarima... Da, po oralnim načelima je ona za mene već prošle godine pokazala ozbiljne neke stvari, ozbiljno ne samo nedostojanstvo, i to ne mislim kad je Mensur u pitanju, samo u jednom stvari kad je Mensur u pitanju, treći dan sa 17 godina seksualnu opštica nekim u realitiju na televiziji, treći dan učešća, je za mene dokaz koliko ona vrijednuje i cijeni samo. Ali ajde i to u smislu, možda, mogla da kaže to mi je jedna ljubav, desila mi se, kud puklic mogla da izdržim. Mogla bi reći kada ne bi mi kroz reality saznali da se ona čula i s Vladimirom Tomovićem koji je duplo stariji od nje, da je i sa Antom imala nešto u karantinu, da je i sa mnogim momcima bila povezivana, imala neki kontakt. Ove godine... To se baš dokazalo napolju, lično. Dobro. Sam videla taj dečko... Ante koji je bio ovdje mi se opet javio, priznala sama da si radila nešto. Mi se javio i izvinio, ja imam screenshot u svom telefonu, poruku čim da. Sam izašla iz realitija. Jedina istina je sa čovekom koji mi se javio, koji je stariji od mene, s kim sam pisala i te prepiske ona ima dokaz da se opravdava za Antu, a nema za pušenje kurca. Znaš što sam ja tela kažem, nevjer, od svega ovoga to nas uvati za Antu. Ne, nego se pričaju moji postupci, opet oni se spominju misle da ovaj od prošle baby godine. Koji napolju rade, nigde dokaza. Prošle godine su odleti. 10 mjeseci druži, ste pričali o mojim postupcima koji napolju nisu nigde postojali. Milice, mislim da nisi ni svesna, sad ću da ti otvorim oči kako nećeš da mi veruješ da ovoj kući trebaš da budeš zahvala za neke stvari što I nisu jesam. Izneli dokaze. No. Da. I jesam. Općenito, ja kad sam u pitanju... Tako da možda si i pošteđena i da ne znaš, ali ajde ja tu ovdje ću da se... Ja sam najmanje ovdje pošteđena. Ovdje ću da se zaustavim. Najmanje sam ja ovdje pošteđena. Boli me kurac. Dobro, evo, alo, mafio, mogu samo da završim izlaganje. Izvoli. Evo ja kad sam na primjer, u primjeru, mislim, moma kojeg je toliko voljela prošle godine, koji je imao takve sukobe sa mnom, i ona koja nije dve rečenice progovorila sa mnom, da na jednu poruku napolju krene, da se razveže, da ti sad ne pričam. Mm-hmm. Razumiješ? I da ovdje kad dođem, stvari budu ono, dočeka me s vrata, izvolite. Razumiješ šta hoćete. Ona je mene molila pred dva tjedna da imamo seksualni odnos. Ja sam rekao... Ne seri, Filipe, molim. Milice, postoji video snimak gdje ti on govori neću da budem s tobom. U pravu ste. U pravu ste, sve sam. Jer ti misliš stvarno da bi ja lago ovdje? Ne sve, nego ovo, Milice. Jer ti... Ti imaš osnovnu inteligenciju. Za tebe sad nisam ironično. U pravu ste generalno za sve moje postupke. Ne za sve, mi pričamo... Ja sam kriva što sam dozvolila. I ti sve demantuješ. Mene niko nije ponizio. Samo sam sebe ponizila i ja prihvatam... Mogu završiti izlaganje pa ćeš pričati. Imala si priliku. Pa što se ljutiš ovo? Djevojko, imala si priliku. Sad pričam ja. Dečko, nije ovo izneo da se šokiramo. Video snimak postoji gde ti njega moliš za seks. On kaže neću jer ćeš ti da budeš ponižena. Ja s tobom neću da zvaničim vezu. Da, molila sam ga. Da, i ti ko govoriš nema veze. I na kraju
kada ne mogu objasniti, Ivana. I ona meni kaže, nema veze, ali biti ću ponižena ja. Koga briga? Ajmo imat seks, nebitno u kakvoj smo mi relaciji. Ja na kraju više ne znam šta ću reći. I njoj onako s duše, tad nisam ni bio u kontaktu s Aleksandrom. Kažem, ali imam emociju prema drugoj djevojci, prema Aleksandri. Druže, tad nisam ni pričao s tobom, bio sam s tobom u svojoj. Znači ti se vadiš. Ovo je sad, ovo je kada sam rekao da me boli u kurac za njom. Ne možeš ti s njim. Znači ja, kako bi ti rekao, kad je Milica u pitanju, ona se sebe toliko svojim lažima, nemoralom, stvarima koje radi, degradirala, da ne može više. Ona je namazana toliko govnima da i u Kanade ne može oprati. Tako da, za mene, ovo za Milicu uopće nije poniženje. Smatram jedino da nije iskrena zato što radi ove stvari sa Bilalom radi treće osobe. Da ne bude sad ja, da sam u pitanju sad da ja kažem, radi radi mene. Da. Pa nisam ja Don Juan. Možda jesam Don Juan, ali dela promašaj. Nebitno. Nek bude Marko ovaj onaj. Nije Bilal uopće neko koji je njena krajnja interesna sfera, njena emocija, zaljubljenost. I to je on dobro rekao. On je rekao i priznao da njega boli briga. Ova djevojka koja ima 28 godina, koja nas je uvjeravala i tvrdila u emociju neuzvraćenu ljubav od Marka Markovića. Sad sam malo prije s Miljanom pričao. Pritom, ti koja imaš stvarno neke kvalitete, imaš i ne kvalitete, ali imaš i kvalitete. Prva kvaliteta ti je što nisi baš neko ko će se poniziti i baš ono kogod hoće. Nije Ana takav lik. Znaš, Ana je imala prilike ovdje par puta ove sezone da napravi neke određene stvari zarad realitija, priče, teme s nekim momcima koji su htjeli. Ona je odstupila, odbila. Ima neki gard. Prirodna si, imaš neke kvalitete, imaš neko životno iskustvo, imaš i neka poznanstva i nešto. Ti da sebi dozvoliš da imaš bilo kakav kontakt sa Bilalom koji te šutno kao krpu, ti više nisi Trulex, ti si Močo krpa. Nakon onog što ti je napravio sa Majom, da uopće sebi dozvoljavaš da imaš bilo kakav kontakt sa njim, a kamoli da se ljubiš, pa to ljubljenje opravdavaš time, ma baš me briga, on je moj bivši od pre 3 dana. Pa da dođe kod Milice na šenje puj, jer Milica, razumiš, puši u prolazima. Nebitno, možda je dezinformacija. Ja ću se izvinuti ako se uspostavi u četvrtak da nisi. Odvratan si. Ja ili ti koja pušiš u prolazima? Odvratan si. Pa ja ne pušim. Odvratan si. Ja tebe nikad neću vrediti jer me boli kurac za tebe, iskreno da ti kažem. Šta to onda briga što kažem? Ja te vrijeđam što kurac, ponavljam tvoj postupak. Boli me kurac, zato nikad neću da te uvredim, a mogu da te uvredim na bilo koji način, kao što su te mnogi i mnoge vrijeđale. Druže, uvredi me, jebo si ovu, bio si s ovom. Ali neću, jer me ne zanima. Reci argument, činjenicu. Ne zanima me, niti komentarišem tvoju temu, niti ću me zabole uvo. A ne možeš. Sad pokušavaš da kažeš da ja radim ovo s njim u inat tebi. Ja sam rekao da radiš neke treće osobe. Rekao si to da ti evo, nije, oćeš, da on nije oćeš, moj krajnji cilj. Evo hoćeš ovako da kažem, na osnovu tvog ponašanja... Ne moraš ništa, u ostalom ja priče kako hoćeš, da ne ti radiš, me. Da, mislim tako. Pa misliš. Da, kad dođeš u radiju da, i kroz staklo, ja sam, neke hero... Samo ja sam takve stvari ne doživljava. Ja danas ona na garnituri kad vidim da ona kao tužno gleda ili se nešto smije ili kad neke stvari je to kao bilo? Nešto ja okrenem glavu prvo, ja, ali imam djevojku, drugo je mene zanima. Ja, ne, lupete, to kad sam s njim u odnosu, ni jednog trenutka niti sam se obratila, niti u prolazu druže, te gledam, niti ti se meni ne možeš obratiti. Jer ti mene hoćeš uvjeriti da ti danas nisi pokušala nešto tu u kuhinji. Molim? Da ti ne radiš neke... Lupetaj gluposti, Filipe! Jesi ti znaš šta si ti u radiju napravila kad si izlazila iz radija? Nijednog trenutka nisam bila sama, niti pokušavam. Eto, Ivana, možeš i ti sad da kažeš kao neko ko gleda sve ovo. Niti pokušavam da imam kontakt s njim, niti me interesuje, niti sam pokušavala nešto danas ja u kuhinji. Ja sada nemam djevojku kad bi završila emisija se nisam obratila, ni za 2 minuta dokazu da ova žena laže. Ne zanima razumiješ? Me! To se Svarno tako radi ovakvim osobama... Niti... Ali, preko Bilala, nekom, šta meni takve stvari, teramina. Zorica, naprave probleme u Stvarno realiti. Kasnije kad imam djevojku, ja sam tako. Bude i kurta i murta koja ja je sam eto u prolazu dokazivo kako posvetim. Stoje stvari. Da bi dokazao njoj i Mensuru ili nekome ili neke stvari koje radi, ja to oklatim u prolazu i onda mi se desi kad stvarno budem u pravoj vezi, imam pravu emociju, da mi ta djevojka s kojom sam u vezi nabraja te neke čahure ispaljene koje moraš ispaliti radi ove priče. Jer kad neko nasuprot mene stane, gleda u oči, laže.
Niti sam ti se drugače, obratila jednom trenutku u kuhinji. Znaš, ne može meni sad usta Miljana Popović i gori glupci, glupci, glupci. Sjedi da dokažem da sam pametan. Da jesam, verovatno bi Ivana potvrdila. Okay, ti... Da jesam. Evo ti sad ovim dokazuješ. Niko neće da nikome se nisi upalila na izlaganje osim meni. Da. Zato što nikome. Pričaš gluposti, zato što si rekao da radim to iz inata tebi. Indirektno si rekao, ne, ajde, pa ne rekao je da on sam meni. Da ne radiš iskreno, nisi upalila. Da, nisi odreagirala. Ja nisam rekao inat meni, nego trećoj nekoj osobi. Ja ti ne kažem da kome. Nisi u pravu, nisam ti se... Ali ja, evo, dokazuješ mi da sam u pravu, upalila se ne, jedina na mene. Ne, nisi u pravu. Idi onda, ako nisam, pusti me da lažem. Pa ne možeš da pričaš takve gluposti. Evo, ja mogu nastaviti to. Milice, uporno pričaš da je on moj inat. Niko nije inat. Ali on ja ti je rekao da ti ne možeš... Druže, neko mora biti inat. Ili Marković, ili car, ili Bilal. Neko mora biti kolateralna štepa. Da li su ti se sviđala sva trojica? Evo, ja priznam da budem ja. Jesu. Sva trojica? Da. Svi žal. Šta si onda ti, djevojko od 19 godina? Mašina za emocije, za ljubljivanje, pušenje. Šta si ti? A šta ti pokušavaš sad? Rekao je da si mu pušila u pušu. Druže, komentiram. Šta pokušavaš konstantno da me ponižiš? Jeste to rekao. Šta je cilj? Ali Milice, ja te ne ponižavam, ja pričam. Ja sam shvatila da sam se ponizila i ja to prihvatam. Jedina ja sam u sebe, ni ti ni niko drugi. Ja, aj prihvati onda moje komentare. Pa zato što pokušavaš konstantno da naglašavaš i da me ponižavaš. Šta jesam ja rekao da si letila? Ma ne zanima me, Filipe. Ja sam rekao neku laž. Ja sam rekao neku dezinformaciju. Ja sam mu dala što sam tebi dala za pravo. Da li sam rekao jednu laž? Ja sam dala za pravo. Ej, alo, vidi, sa mnom seljačkog reality, a nema. Ja sam rekao jednu laž. Ajde, bre, seljačino. Ja sam rekao jednu laž. Ajde, zatvaraj to i dimi tamo. Da. Nema, svakome može demantirat i pokazati. Ti celo večer kad se gledaš s Majom iz Aleksandrinih leđa. A, gledam se s Majom iz Aleksandrinih leđa. Okej. Celo večer se smiješ. Kako si to vidjela ako ne gledaš u mene? Evo Maja, kako pa Majina reakcije. Maja ko Majina... se smiješ, što god progovori, evo. Pogleda u tebe, on ti smije nasmeš. Evo, kako to vidiš to, ako ne gledaš, ako te ne zanima? To sad... je cel sto video, ja sam vidjela zbog Maja, Majina reakcije. Evo Maja se smiješ. Milka! Jebi ga! Ne možeš stani. Tako da me poniziš. Ja sam zbog Majinih reakcija vidjela zato što je Maja stani. Takva. Pogledam te, gleda, gleda u tebe. Jesi rekla sad kod Čanka? Ćao, zdravo, doviđenja. U Maju, sedim u pravcu Maje. Maja se smeška i gleda u tebe. Druže, pričaju svi 10 ljudi na garni. Ne, niko nije pričao Aleksandre na početku večera i sedela pored tebe. Ej, alo. Eto tako. Alo. Možeš da me ponižavaš, imaš pravo jer sam ja to dala. Šta ću ja tebe ponižavati, ti ponižavaš sama sebe. Da, pokušaš to naglašavaš. Druže, jel mogu ja završiti? Možeš. Jel mogu ne pričat sa tobom? Jel mogu ja pričat? Ti si tema. Tema je tvoje pušenje kurca. Ja tvoju temu ne komentarišem. Voli me kurac, komentiraj. Ne želim. Komentiraj mene i Aleksandru slobodno svaki dan. Ne želim. Ali činjenicama, argumentima, transparentno, realno. Evo upravo sam rekla činjenicu. Koju činjenicu? Da si se gledao cijelo večer. Evo ja kažem ovako. Svaki... I da si joj se smeškao. Evo ovako. Dok je Aleksandra sedela, ti trebaš da se razbraniš od njegovih optužbi. Ona kontra. A ne odgovara, jebi. Šta ne odgovara? Ti nemaš odbranu. Znam da ne odgovara, nisam glupa. Nemoći ona, nisam glupa. Ili imaš ti odbranu da nije vezana za Aleksandru i Maju? Ja sam to prihvatila. Evo vidi ovako. Ja sam sam u sebe ponizela, a ja s tim ne želim više da se razbranim. Pošto Milica Veselinović kaže tako, ja hoću, ja idem sad u klinč. Svaki razgovor mene i Maje, obraćanje, bilo kakva gestikulacija ili bilo šta, neka bude ekranizirana u četvrtak na večer, a nek bude njezino pušenje kurca ekranizirano. Pa da vidimo ko di, i razumiješ, ko je di više u pravu i ko odstupa ne, više. Ne, ti baš ne znaš kako ovo sve funkcioniš. Kako nemoj ti pušiš, da si šta? Šta mi hoćeš? Daj, molim te! Samo mi reći šta laže! Šta laže? Sigurno će da puste klip gde se gleda sa Majom i smeška. Pa mi sigurno da čekamo pre... to da vidim! Sigurno će gledalci da kažu Druže, da je Maja kriva da se Maja realitija. Meša u vaš odnos. Pa to je poenta realitija! Naravno! Druže, ako ja Maji nešto da kažem, da kažu, kažem e, Majo, ovo ono. Filip, ti se smeškao! Milice, ti na kraju ispira da si ljubomorno što je u odnos. Ona na kraju je. Druže, ona se usrala sad. Ivan mi je uzeo mi. Nisam se usrala, sam rekla kako jeste. Iz ovih razgovora. Evo, ovih dokazala da ovo što radiš radi zbog mene. Ne, ne radim zbog tebe. Niti sam te zavolila da bih to radila zbog tebe. Nemam razloga. Ja sam ispred tebe u radiju rekla da mi se sviđa, da mi prije ovaj deo. Ti radiš ko smraka neke tužne pace. Daj ne lupete. Ja sam ispred tebe u radiju rekla da mi se sviđa ovaj dečko. Ja to ne bih mogla da kažem, druže, da ja osjećam nešto prema tebi i da radim radija, iz inata. Ti izlaziš iz radija i znaš svoju facu kad poglaš u me, i kad ideš kao kroz staklo i kao... Idem kroz staklo, tad je meni, došao je Neco do mene, rekao mi je da je bilo stigo, ja sam se zato smela, išla sam
u kuću. Niti sam pogledala, niti me zanima. Hajde da završimo, Ana. Ok, na kraju se ispostavi da je Milici krivo što si srećen sa Aleksandrom, pa bi to da... Pa naravno da će to da se ispostavi. Kako ne? Pa naravno, što ću da izgovorim? I da je Ivan Vlasta i pogledam, nego konstantno priča o meni. Izbegavam njihovu temu, ne želim da ona shvata nešto pogrešno, da stvara filmove i ne interesuje. Koju izbegavaš temu u četvrtak? Kad znaš da pričaš o meni, sad ću i ja da pričam ono što stvarno jest. U četvrtak pušten klip gdje ona plaće. A naravno da će gledalci da donesu zaključak da ja to radim iz inata i da hoću da upropastim to. Alo! A sad tumačite kako hoćete. Vidi, ej, ja sam prošao reality igrače koji bernjavo preklapaju. Sad sam bila iskrena i rekla sam. Sad mogu da tumače kako hoće, ali sam bila iskrena. Čekaj, si ti nosila moj album prošli tjedan plakala na klipovima ovdje. Ali kažeš da se ne mešaš u moj odnos. Ja debelo u vezi već. Ona ide s mojim albumom. Nikad ja nisam išla. Ona Ani Spasojević, baš je Ani Spasojević plaka. Ja s mojim albumom nisam sedela na svom krevetu. Niti sam išla kroz kuću, niti me je interesovalo. Druže, stavila album, okačila ga ko nisam ga okačila, bila sa strane na Stočiću. Pišam se na album, iskreno ti kažem. Kako sad, Milice, gledala si ga? Pišam se na album. Ja se pišam na svaki sekund koji sam imao s tobom. Pišam se i ja isto. Šta će meni to da ja... Ja sam glupa što sam sebe ponizila. Ponizila sam svog bivšeg dečka zbog tebe. I sramota me to. Kako zbog njega za ga? I si ponizila prvo s Markom, Milice. Koga? Marko te nije priznao za devojku, a bili sinke. Ne, ja sam svog bivšeg dečka, kog sam imala ovdje prošle godine, ponizila najstrašnije. Naravno da će da se srami. Da nisi prije mene ponizila, zbilalo mi Marko. Mislim da se sramiju kad je gledao tebi i Marka Markovića. Zbog ovoga ne, zbog Marka ne, zbog njega da. Kako ne Marka? Druže, zavo ti je izjavu vani dok sam bio napolje, dok si ti radila ono s Markom. Sramota ga bilo stati pred novinarima.